brada dole, savio se skroz, pikneš prstima prste. Ovo mi se čini da je malo bolje, a? Ste vi primetili neku razliku? Ispravi se. Sedi. Jer tebi je lakše, ti primećuješ nešto. Sad ovo rame digneš skroz gore i visoko, ne, ne, samo ramence, spusti dole ruku, prvo pusti sad, eto. Sad ramence, to skroz još malo, eto, odlično, sad pusti. Sad i ramence i glavu na rame, digni skroz rame, eto, to, sad pusti. Sad, to skroz i rapi i glavu, to. Pusti, nije strašno to. Kao da se spustila ova kuglica. To je rame gore, glava ka ramenu, eto, spusti, probi još malo više rame gore, eto, sad glava, eto, odlično, spusti, sad ćemo još jedno, aj sad, to, odlično, eto, sad spusti. Lezi na stomak. Te ne boli to?
Да не боли ово што стискам? Не боли. To boli? Ti ti bio mnogo razred. Ej, jeste. I? Kamionđija. Da. Da, pa on pite ga, vrat. Ja bi ono bilo bolje, kaže, ja mi se doće, mislim, ona dođe još, znaš, naravno. A ako kaže, bolje mu, čuli smo se i posle. Kaže, ako mi bude bolje, zvaću te, kao, znaš. Kao, zvaćeš ti, ne brin se. I zvao me, ono, posle dva dana. E, bolje sam spavao, bolje ustajem. Moram idem, kaže, ide u, ne ide, na put, nešto. Da, voz. Da. Doće, da, čim završi, kaže, čim završi turu, dolazi. To boli? Da. Ovde? Da. Tu malo. Ovdje? Jel popušta ovde bol? Te ne boli to ništa. Da.
Mora da se trenira. Je li tako? Mora. Mora. A provodi mnogo vremena za telefonom, a? Da. Da. To znam po ovom delu. A ne sme. Ne sme. Trening, čale. Mora se trenira. Še ih upišeš pod hitno. Da treniraj. Biće to kako treba. Ali bez treninga... Nein. Jel nije pritisak strašan? Ne boli to? Okreni se na leđu. Put se malo nazad da ti glava bude. Ću morati samo kosu. Eto, odlično, opusti glavu. Nije bolo to što je iskrckalo? Nije. Te ovo boli? Je nezgodno negde? Ne. Te ne boli nigde to? Ne vučem prejako, taman, a? Dok li stiglo istezanje? Na sredini leđa se isteže kičma. Mi kaže, ne smeti bude nelagodno.
Znači, ne smem jako da vučem, kaže ako jako vučem. Ne, ne, ne. Čala te volim leđa kad gledam. Mene bolje davno. 22 godine na maturu nosiš. Sad ginješ se. Malo još prižiš da ti noga pada. Udah, izdah. Super. Aj polako ustani. Ćemo još ustvari samo. Lezi još samo na leđa. To ne boli ništa. Ništa. Prošli sad. Kako se osjećaš? Aj, stani sad ovdje. Vidimo sad. Okreš se ovako. Tako. Sad brada dole, pipneš prste. Malo tu još. Ima. Naravno. Ali mic po mic. Jel osjećaš razliku ti neku tu? Mm-hmm. Kad urodiš sad to? Da. Nego prvi put kad si malo prema radila? Mm-hmm. To je bitno. Nije odjednom nastala, podigni se. Nije odjednom nastala, ne može, znaš, mora malo po malo, razumiješ? To je, ne, ne, što ću. Ne može drugačije. To je što je, što ću sad. Kako se osjećaš? Skoro. Super. Super.